sa previše respekta smo ušli u igru, što nije bio naš plan. I evropske utakmice su nešto drugo. Ne možemo očekivati da ćemo stvoriti toliko šansi da sebi dozvolimo luksus da promašimo i ono što se obično ne maši. Ekipa Ajala se pokazala kao jaka. Znali smo da su opasni iz prekida i uspeli smo tu da ih neutrališemo. Posle jedne greške primili smo gol, mislim, vrlo jeftin gol, ali na kraju krajeva fudbal se sastoji iz dobrih i loših stvari. Neću da krivim malog Aksenta, on je odigrao danas dobru utakmicu, posle toga je čak i spasao jedan gol, tako da sve u svemu sad znamo sa čime se susrećemo i mislim da će biti mnogo bolji rezultat. Čestitao bih igračima Ajla na pobedi i uzvratit ćemo gostoprimstvo u Beogradu, to je sigurno. Svakako 1-0 je možda i najbolji rezultat u Evropi, u ovom slučaju za Ajl. Nemamo drugog izbora, moramo da napadnemo, sad moramo da pobedimo sa dva razlike, što će biti vrlo, vrlo težak zadatak. Međutim, ne predajmo se, sve je moguće u futbolu, videli smo danas kakva je ekipa Ajl i sigurno ćemo pronaći rešenje za njih. Pa mi smo svesno pustili njihove centralne odbrane igrače da vode igru, to je bio naš plan od početka i bez obzira na formaciju mi smo stvorili dve, tri prilike u prvom poluvremenu i kasnije u drugom. U ovom trenutku mi raspolažemo sa Šćepovićem i Zabijom koji, kao što znamo, ima taj problem zbog perioda u kome se nalazi. I pored toga mislim da nije problem bila njihova igra nego naše. Mi smo uspostavili našu pas igru u prvom poluvremenu i mislim da je to osnovni uzrok ovog rezultata.